Dobar dan, dobar dan, dobrodošli još jedan moj tutorial za GamerCos. Danas ću pokazati top 5 aplikacija za Android uređaj, znači za telefon. Znači prva peta aplikacija koja je po meni PC Monect Remote. Znači ova aplikacija je stvarno dobra. Možete kao volan za vašu igricu. Na kompjuteru igrate, primjer, GTA. Znači evo C pribor za GTA. Kao na primjer igrate neku igricu sa avionima. Evo, znači imate fly mode. Znači ova aplikacija meni se baš i to je to. Idemo na četvrtu aplikaciju. Četvrta aplikacija koja se meni svidjela je Battery Doctor. Znači ova aplikacija je vrlo dobra za vašu bateriju. Ja kad sam instalirao, mislio sam da je laž, evo tamo vamo, ali stvarno je dobra aplikacija. Znači aplikacija koja vam uštedi bateriju najmanje za pola sata ili sat, zavisi koji Android uređaj. Kao što vidite. Super aplikacija, ja bih vam preporučio da instalirate. Idemo na treću. Treća aplikacija je Znači ova aplikacija sigurno imate na vašem uređaju. Sad ćemo naći. Evo aplikacija. Znači svako što instalirate, svaku igricu, svako to ide prvo na utorrent i poslije u telefon. Znači super aplikacija, tako da nešto instalirate preko interneta i to je to, znači dobra aplikacija. Sljedeća aplikacija je Mobizen. Znači ovo kao neki gameplay ili nešto tako možete preko, ako vam je znači za Android je ovaj Mobizen for Samsung. Ovaj ne radi, samo ovaj Mobizen for Samsung. Znači super je da snimate vaš ekran, upravo evo to radim sa Mobizen. Snimam. Eto vidite. Eto ikona. Znači evo, dobra aplikacija za snimanje ekrana i turanje na YouTube i tako. Aplikacija na jedan je CM Security. Evo, znači, evo ovo je aplikacija meni koja se najviše sviđala. Znači, imate sve, znači vaš antivirus, sve vam briše virus i to. Znači, hvala vam puno što me pratili. Ako vas ne mrzi jedan like, subscribe ili koment. Ako nije vam jasno, pišite u komentare i vidimo se.